I evo nas u novoj emisiji Čajlas kuhinja. Danas na zahtjev mnogih vas, šalimo se, nije niko zahtjevo, mi smo sami odlučili da pravimo... Umjesto hurmašice, evo ga Ermušarica. Jest, pisali ste hurmašicu, mi idemo dalje, bolje od hurmašice. Već smo ovdje uradili, mislim ja sam uradio, ona je tu malo pomagala i gledala. Šalim se, ona je sve uradila. Pokazat ćemo vam da smo brašno stavila na dođe s germom, jel? Jeste i smiješ. Pola kile. Pola. Germ. Kreativno. To ljudi znaju, jel, kako se radi? Maja metni se kaškica, šećera, mlijeko, germa i da dobro. Kaškica, šećera, mlijeka. I germa, neće neko i brašna. To je germa ona mala. Maja može nam kupiti. Se kupi. Maja dika, malo ulja nakon. Da mekši. Koliko ta germa tam da stoji, jel? Ovo to će sad sam stajati. Sad će to stajati na razkupi da ne dolazi. Koliko dugo će stajati? Pola sat? Pola sat će 30 minuta. Jeste i s mlijekom se podkuhiva, joj mačo vidjeli ste ono. I sad ćemo prije razvijanja. Agdu evo, evo možeš vamo da ne nosim tamo. Agda 800 grama šećera. Aha, voda se stavi tu, evo. Sečke se tuču. Snimću. 800 grama šećera, 600 vode i pola limuna. Samo. I sad to kuha dok kuha. Malo da se zgusni. A ovdje je pripremljen maslac i ulje što ćemo polovet. Ovdje su orese i šećer. Može mlit kako ko hoće, koliko ko mi nije žao uraha, toliko ne kimetni. A ja nemam. Ja sam metlac, ja sam samla na naj. Blender, pošto moj voli svi sitno, ne voli krupno. Pa ti sve spremila, šta ćemo onda snimati? Sad ćemo razvijat, sad ćemo peći. Sad onda razvijat će, peći. A ja, kazala sam ove pripreme, uvorena neko sjeckao, neko melje, kako ko hoće. Tako i radi s orasima, sad je pripreme razvijanje. Da još jednom ponovim, pošto sam ljudi pisao za recept, da slabo skontaju. Pa eto, dvoje jaja. Germu sad da nam dođe, treba onda... Ovo smo već snimili kako ide ono brašno i to, jel? Brašno se stavi, germa se ona stavi i to se stavi da nadođe. To svi znaju, ko ne zna stava brašno da nadođe, nema šta ni spremati, jel? Pa ja to trebati. A ovo je obična voda ovdje sad. Agda je to, ko za hurmašicu. Ali kako je nastala agda? Pa šećer i limun. A šećer, limun i voda? Pa rekla sam 800 grama šećera, 600 ml vode. Aha. I limun, to sam govorila. A ovdje je maslac i ulje. To maslac onako jedno. Koliko reći ovdje 600 ml? 600, 800 šećera. 800 šećera. 800 grama šećera? 800 grama šećera. Pure kila je. Pa ja. Kila ide ako je više, a pošto su mene manje juhke, manja tersija, zavisi kako ko šta pravi. A nismo rekli kako se nazove, germuše, jel? Germuše. Tu niste možda i mnogi od vas ne vidjeli. To je uzrat se najviše pravila. To će nam, Hafe se priključa, nam ispriča. Ja vam ću to na kraju reći kako sam ja uzrat ovo pravila s hurmama. Nije bilo šećera. Ja sam manje juhke, pošto mi nima ko puno jest. Zed na dijete. A i mi puno. A falio sam. Sad koga Allah pošeli da duće. Sad ću ja na dvije juhke. Evo sad namladim. Cijete, evo te raste tijesta. Pa nisam ti udati ovoga prepoloviti. Ono je prepolovljeno je. Prepolovljeno je, ja sad namlađivam. Sad se namladim. Juhka. Eto ako hoćeš malo razvij. Da se naučiš i razvijet.
Obriši ruke, obriši, nemoj da ste mokre. Gotovo je bila juhka. Kuhar. Sad. Sad malo. Sam uzmi net. Polako, nemoj da ti prelijepi, pa ništa. To kad ti mjena vježbu sad na mobitel, pa ja vikala. Prvo. Ja. Sve mu treba. Znanje. Možda ja malo pogledam, pa ja pogledam. Pa idem rešaj fazom. Čekaj, malo pogledaj pa ću ljubi. A bofe, fidiš. A potreba prilično, to reći tako. Pa ne puno znam da bi se. Ode ti brašno. Neće, neće. Pa neće nam izaći tri germuše, a hoće? Hoće, hoće, izaći, vidit ćeš ti. Hvala muša. I da, ja sam pobjedio na brilci, jednoglasno smo ustanovali pošto nije čuo zvuk, da je moja brilca ispala, bila je malo neslanija zbog onog... Što sam te ja, zapolivala, ne zapolivala, eto, redpolivala, ali bila je moja, ali eto, ko dva nisam još spremao da napravim brilci jer nisam glavno uradio, nisam ono zakuhao, ali to ćemo... Halvan pitu, halvan pita i brilca se isto zakuhao. Eto. Samo jedan spremno. Pravit ćemo halvan pitu i ja ću brilcu. Ti halvan pitu, ja brilcu. Ja kad su domača, još je bolji. Čak da ja malo razvijam. Hajde čekaj dok jednu pound doći. Žem je ona ova, onda je umladim. A ti je već mladla. Da, mladla, ja teško. Malo je to, nije teško, nego ko se ne navikne. Najbitnije je zakuhat. Uvijek je lakše razviti nek zakuhat. To je ono što smo snimali da nadođe, jel? Ja. Jer ko ipeto kad zakuhivaš, ko dobro zakuha, lako je svakom razviti. Čuo? Pa ja. Da ne ima, vidiš, bubuljica, potjest. Grijanu ćemo uključiti kasnije. Nećemo puno ni tanku ni pridebelo. Nećemo juhku rasijecati. Da li se mogu u kocku to razijeti? No bi ono je bilo pivako. Misliš da na četvrtasta? Ja. Pa i moj juhki tako se obreži krajeve. Onda se razbilo, moraš sve krajeve rastaniti. Moja ruka. Ja sam da jednom neće ništa. Da ti ne prilijepi pa ćeš na... Ja neće spomisim. Ovako, ovako jednom rukom, evo, vidiš sam ovako. Aj sad, sam jednom rukom zametiš. Sečka. Što mi je ovo ovdje se... Pa ajde, ajde, što se previše. Moje puno pritiska, sad će se prilijepiti sad. Rad, požur da ne prilijepi. Eto. Uspio si. Idem malo brže to. Neću više sipanja, nemoj sipanja. Hoću brašno da utreću, viš? Čekaj, moram malo. Nemoj, nemoj. Eto. Ja i hoću da nema brašna. Da završi. Jeste ovo brašno prašasto? Aj, kako se mirati. Evo, sad neću neke paši. Šta sad radiš? E, sad ćemo uzeti. Uljeva, ti razmeš, ko ćeš. U germu ide i šećera, sam ono rekla, mačić. Razmeš, to je maz. Ja nekad i kaškom, kako kada, već sad malo razmišljam. Moj puno pritiska sam. Gara muša. Ima nešto, kako se nazove, nešto sam ja rekao na tamo iz hrvatski naziv, nešto slavonski, zvončići nešto. Ovdje, hajde ja to da prospijem. A ne mora baš sve biti masno, ja? Ma ne mora, ovo je približno. Može s bodrema, može i... Dobro je, prodeviš. Ostavi to tamo.
Maslo. Dobro, neću. Još malo oko pozbro. Sad idemo, Tanja. Sad idemo. A šta smo ovdje stavili? Orahe, jel? Orahe i šećer. I šećer. Šećera malo. A ora sa šećerima se... Ma ja malo po šećeru. Šećer u pravu ili šećer po šećer? Ma može koji god hoćeš, a ja sam malo dobro. Može koji god. Čekaj, nema otac to brzo da ide. Daj malo još ovdje, jez. Ja kažem da treba. Jel, ovdje se prodrimo. Tu da, s kraja nazad. Dobro, dobro, ima dole, dole će se primotati. Dole da ne ispede i ores. Jel sad ti... Gdje treba riza da su približno isti. Treba od neku mjericu, kaškicu. Ako mi sad moraš nodaka. Ako ćemo ovaj čošak otkiniti i baciti. Nećemo baciti. Ovo malo, sad ovako riza. Eto, što ti riza, to ćeš lagati. Čekaj, pa zar ne ide ono u krug? Pa ide ovako učić. Nema kuću, vidiš. A će to nadoći, ali? Pa ja. Aaaa. Pa će opet do nadoći, pa se ispaći. Ja mora se kružsko bureti. Ma kako, nekako se riši, sad da vidim kako će izrazati. Hajde, gleda je da se približno isti. A bolje su tanke, jel? Nemoj ni tanke. Ovako? Pa, ma, evo ovako, manje tuš. Evo ovako, jel? Evo vidiš kako ovako je to. Prilo. Evo. Ću ga pokažem na kameri. A isto ona... Kak se zove? Ružica. Ružica, samo što ovo nadođe, jel? Ovo bude veliko. Pa ja, pošto ću nadođe. Ko i male mantilje. Gerno, pa zavu se sad koliko će biti. Nimi sam puno ni priveliki. Možda te sve će biti veliko. Ono se ne sastavi. Soka. I to je to, jel? Joj, sada samo se ispeče. To još mi ovako napravi. To treba ispečet. Sada ne moraš snimat drugu jugu. Ja bi možda Mirić napravio. Pa, e, ja bi znao to ubest. Malo se po... Čini ćeš Mirić. Sada druga će isto biti jugava. Ovo ćemo gasiti, jel? Moraš taj vrh održati, sam taj vrh. Tako, moj taj vrh nekaj. Hoće li imati prostor da se raširi? Hoće, hoće. Hoće, još sam jedna juhka. Čekaj, 2, 4, 6, vode je prigošna. Isto. Ova je malo najviše, da ti ispada. E ova. Aleikum salam. Eto. Snima, jel? Jeste, germuša. Napravo već jedan. Pa ja bi ovo žmireć napravio. O, čuj, žmireć bi napravio. Da li su to nekoj specialitet, Boga? Ne specialitet. Ma da, samo... Ja bi potrebno da više oprasi... Ček, ne čiješ se, možda. Šta je germuša? Ispričaj kako sam uzrat od hudnih pravila. Ne, to je bio specialitet. Ne moram razvijeti. Doba, 93. kad je bila kriza za šećer, onaj, pa ne znam koliko bila šećera. 30 maraka kila šećera. 30 maraka kila šećera. Ja se sjećam tih kolača, mi smo kosili štali pa ono skosili. Kant, puno od 5 kila. Ono moraš se najesti od nje, da smo kad je nisam gladan, no onda je godno more sva usta stati od jedan put. Tada s hurmama smo. Znači ne treba tu puno šta, samo tista i... Pa treba jaja, oraha, ali mora i bez oraha, mora i lješnjak, mora i bada, mora i tisora, ali sora smo je najbolja, eto. Ja. Evo ću zide, sam nauči razvijed. Ima dosta muškaraca koji su bolji kuhar od žena, ali ovo... Ađe, krema Hanuma je posebna kuharica, da bi atli. Ona nas pita često šta ćemo da nam spravi. Da, jasno.
Čekaj, ajde, odati ovaj kraj tanak, ovaj to ostavim. Eto, uradim. Treba isto. Pa treba govori, pa ajde, ajde. Ja to nisam nikad probao, znači ja to brže. Ajde, nisam nikada lažno probao. A šta treba ovako ovu? Čekaj, ovako ovu. Neće, ba neće, kad to... Dobar, ovo nježnije, vidiš. Nisam ba... Ovo je Allaha mi prvi put, sad to. Sam ono ovako tamo, opa, džok, panem. Sviju kako bi ja to... Ono ne znam. Valja znać jukom. Aj dalje sad, aj sad dalje. Šta treba ovako krenuti, jel? Nije, sad ovo klar. Ajde, da mi podelim. Evo, čekaj, zide da ja popravim, počet. A to da se zamota, jel? Jel, da ide okrugla. Aha. Ko to zove u ova doba, prije podne? A to nisam nikad probao da se ono... Ja da ide okrugla, ti se... Ne, da se na oklagiju metne, to nisam probao. Pa. Evo, prvi puta, eto, Bog mi svjedok da sam uzeo oklagiju. A sad mora se, a ne mora se germ... Ako je oklagijom, ljude udaraju. I djeca su udarala žena oklagijom. A oklagija je, zakon bila i za djecu. A jesu ljudi udarali žena oklagijom? Ne znam, to sam znao da je žena čovjeka udarala oklagijom. Koš probat zideš? Da metneš na oklagiju. Čekaj da ti pospi. Oko da bude okrugla, eto, hajde. Ne moraš sad tako sad uzmah. Metni na oklagiju. Metni na oklagiju. Zavrni, uči se, treba će ti. Ima, sad sam imao kupit ovi od... To malo tamo pomagu da te ne smetat. E sad, rernu ključit. To mora biti nježan, to ti je... Nježan posao kuharstva, nije grubo, jel? Oto sad dosi, treba nešto i snage, ne? Samo se koči se, fino se opusti. Kako nije ono nešto je bako bacaju? A to se razvlači tada. To kad se razvlači, kad se naulji. Kada ću ti nekad tada kad se... Ja to kad obično pita praviš. To je slično ko pita kad se pravi, sam se onda zavije u oblike. Ne mora se ona razvlačiti. Ja, ali ne mora se ona razvlačiti ko pita. Ona je slična ružice. Najsličnije ružice. Ali ružica se nije, opet ovo mora ostaje tijesta, ružica odmah zamotaviš. Jedino to stvarno, primanje. Ja. Jedino ti prijatelj su ušle juhke, nije prije bilo gotovi juhke. Da usput evo pričamo na srednjim hođa kako je mač to u jednoj dobroj čorbi, šta bi mu sve trebalo za čorbu. Kad ja to mislim kad neko pokuca na vrata, kad komšija, kad je hođa daj mi malo čorbe, kad je vidi, on zna šta ja mislim. On osjetio da ja mislim kako bilo ja čorbe. Ja mislio njemu doniju. Ne, on je tražio, samo što on zamislio ili kad je našao grif od konjaka, evo još tri. Ko smo je imi? Još tri grifa kad mogli smo konjak kupiti, da Bog sačuva. Ovdje ne treba znači puno para za bakolač, evo. Pa ne treba to, jaja, mlijeko, germa, pa... Ono je... Treba i note znat rizat, a kamo li pitu razvijat? Zato me sad ove što se zove pedikiranje, kad ko ne zna note rizat, onda... Poremeti tamo jagodice, kako se kažu. Moje žene koji to radi, ne znam, ljudi, nisam čuo da imaju ljudi koji dotjeruju nokte ljudima kad ima problem, jer smo dobro... Pa će ljudi se ne crtaju puno, ne šminkaju. Ima problema sa noktima, ne znam... Pa neko je to, malo i... Odliže... Ha? Vidiš što je tu? Ja, vidiš oprljio se. Dakle, zna da si brašnja bjel, ne treba, kaže on da nije kuhar kako je. Odmah bi sad izgubio da se cura. Ej, viš, ajde, krema Anuma, kako bi? Pa odmah, neko nije ona. Dobra i svekrva ona, vidiš, ona bi kuhala i nevisti svakome. Kome god moramo, svakome bi ja skuhala. Halal, halal bila sam. Halal bila svakom ko je pojao, do sad je se na... Ej, sam Allah zna, nije internacional spremio. Nije se čula vrlica, čija je bila bolja pošta. Bila je ona manja vrlica bolja. Aha, to smo zaboravili, nije zalo tona. Mene će kritiko, ja tako reklim da je manja bolja. Svoj jedan podatak, ne znam će li njen za Anuma doći i iđu, znači Monira i bez ima. Naredi, 12 godina je Hađi Kremac dono pravila kolače, duple i kavu, one kura Anuće od petka. I 12 godina neprekidno, koji će niti ona je pravila
kolače. Tako da, svake i Orahovci i ovdje u Poljicu znaju za njezine kolače. I halal im bilo. I za halal koji je došao ovdje, drži ti to tako. Ta, ko je i umro, ta, ko je i živ, halal mu bilo. Da, to, sve se bilježi. Da. Halal potit. Nije problem da ljudi ne imaju, nego nije svako oran nagodan da bude izmećan. E to da kažem. Morsko. Mrsko, i meni je mrsko, da budem iskren. Nisam što kad smo bio, ona, ali hađe krema. Kad smo tenze bila i Tarpa, Fatima, ona, mezi, Kemina sestra. A, ja Fatima. Ona je. Ta veli. I sad tenza donijela u tevsi, sad nosila ovako krmiš. Aha. A Fatima nosila turski jede, sada mi ona... A tebi se našmigala? Podijela sam i ja, ali sad nam... To je bilo prvi put da si vidjela? Je, vidjela sam prije. Vidjela sam prije. Kaže da ti se našmigala? Ali ona no jede, znaš, jedno pravo, ono... Pa ja kad vidiš da neko, ono, s apetitom jede... Potkržu i ovo, eto, to ona... A dobro, drugi put ćemo snimat potkrižu. Ne moraš da maka sam... Ili naš seljački ćevap. Ili korice, ili ima rozni naziv. Dobro, gurmani vole to i gledati je. To Allah zadnje neko rekao jedan, da pričao, po svakome Bog nešto dao od nimeta, kada je jedan, ja imam dobar apetit. I to je veliki nimet kad insan ima apetit, pa može pojesti. Kažu da je sveski, kad govorimo o jedenju, pa da ja se malo izmaknem. Mogu čusti, svi čitavu šljivu, popne se na šljivu i svu pojedi, ne sad je dok svu šljivu natrga i pojedi. Dono mu je bila sikirica, kako su koja je jeo i kospe dopadala. Kada je sad on tražio sikiricu, zapala mu sikirica u kospe. A kad je umiru, kaže mu mamiđi, baš je ono progovorio, kaže, Brahime, vidiš ovo mlinko ovako malo časom mlinko. Nekad sam znao svu šljivu pojesti, evo sad ne mene početi. Evo to naš te pojeg 5 kila mjesa. Jes, teletni smrdivi. I to ovako sam sad ovako stavio. Nisu oni mogli jesti. Odakle njom? Kuhali, odakle? Viča, muša, viča. Oni su kuhali, kaže, kad je on nešto, šta je, šta to radite? Kaže, ne mere se jest smrdi teletna, za ono bas, kaže, dajte vam. I on sad ovako uze, zacepi nosi, pojede 5 kila smrdljive teletne. Misli, bo znam šta ćemo biti, nije mu ništa bilo. Rahmetullah, lej, da mu rahmet pridamo. Da se sjetimo ljudi koji su bili unikatni. Pa okolo, gdje ti okolo, jest. Neći. Ono neki nezirče iz Gračance, Fadila kaže. E, to je posljedno, što ćemo napiti. On kaže, kaže... Ne, nisi mogli ono spravu što ture da probuta, ona se stopi. Nisi mogli kiseline vaditi. Kaže, ih, kakva te ovo finđana, kaže, popio džedu cijelu, bila ništa kao. A malo kao finđana. Ja Fadile sam to kao. I stresi i to ovdje, zvite. Moraš vam ovdje malo poderano. Ovo ćemo zamotati što je poderano. Evo, bojrom ko bude za okolo. Halal bilo. Halal bilo. Halal bilo, halal. Germuša. Germuša. Odog, isto je... Germe i germuša. Pa ovako se isto je štrudla pravi, sam se manje razvije. Ja znala sam napraviti zajedno dok ste vi manji bili. I štrudlo i germuša od jednog tijesta. Ovako je štrudla. Samo deblje, s pepma znam, ja. Ja. Sam štrudlo deblje, a isto tijesto i deblje. Alhamdulillah. Evo ovako je sad moraš pritisni, bolje što se pritisni, znaš, bolje će prilipi, to res. Eto još reset, vamo ti ovaj kraj ostao prazan, ali hajde ima visi. Ne razumijem, ne moram. Sad dit je nuž. Mi nećemo puno pošto da ne bajeti. Ovo najviše je uz Ramazan. Daj, mamo, može ići. Nema nigdje, ja nisam vidio da ima germuš, ide u slasičanju. Pa ne više ni noć. Pa ne, ima nigdje. Jedan otrivo, onaj marovar. Ne znam da ima i ružica, ima. Skupa, ne se šta vidjeti. Ružica. Ovo germuš. Mora, a dosta, ono to na plati. Ne mora, volko se meta to raha. A šta se iz nje čovjek ovisno? Pa, dosta se sama metla. Sam pospije šećera malo i eto onako, koliko su... Nisam dugo pravila baš ovog brašna. Pa nisam, eto, koliko su ovog brašna mora se pospije. Mori sati mi će. Ne znam, nisam odavno, kad sam ne znam pravila. Tu smo mogli prodavati zaleđene germuše. Prijavi ljudi, nosa, jel da kanticu i... Da sam mogla sada ova germuša za let. Ne znam, bila are se zalede, isto lisna to ti je isto, onaj pa sam. Kako bi prodavio? Isto lisna. Kad jedan tako razvezo pitao, nije mu žena što znala spremati, pa džaba kad njemu svatka od nje, kod čovjek voli ženu, voli sve što ona spremi.
pa viće, ej zlatne njezine ručice. Povijest, povisok je malo, hajde kuharu. One babko trebala niže bit da idu uširinu, jer će ići uširinu. Sad će one osnovi. Pa ne bi nam mogli stada sam režu dozu. Bolje bi. Ja sam o tome razmišljao. Ostavili u drugi sudić. Neće, neće nisak nikad. Oće, oće, može sad neka. Ajde, uguraj ko to uspije kad se... Oće, oće, mora da ostavim da je devsija punja. Neće se da raširi. Oće, neće puno. Ona, kad je tila otoman da stavi na konjska kola, onaj viće, kaže, ne mi rečeno stati, aj kaže, gledaj, aj kaže, gledat će. Jer kad su visoke, ne mogu se napiti. Suk. Agda, to se rekne, Agda. Ja, Agda, eto. Sad treba da tijesto odno i dajte malo tamo taj folija. Vidite je tamo. Germuša. Moraš neko biti zainteresovan pa će. 5-10 minuta. Malo koji germuša. Ima tu iza prozor. Ta tanka, providna. Evo. Još li polit sad? Čime? Svaku, haj poli svaku dok ja. Svaku pomalo tim kašku. Svaku pomalo dok gledam. No ima šta miješati isto, evo na sve to dalje. Jedno 5-10 minuta, ajde. Mogla sam i rjeriti tek uključiti, pa i onda mi je to. A šta je ušte, poljiva? To je, rekla sam ja, puter i ulje. Maslac, puter. Da budu sočnije? Pa ja da budu razabranije, da ne bi se slijepo. Rekla sam ja na početku šta sve ide. Maslacat, četvrtinu metla, onako. Koji iz kraja polija, s ova devane? Ovo. Tijesto ostaje ovako i onda jedno po sadate. To se znači steći. Koliko treba stoji kod ovom polja? No jedno 10 minuta. Ne tijesto uđe da se pa da malo naraste da se. Da malo naraste isto ono što je se zakuhalo, ono treba novko. Da malo odmori kaže tijesto. Odmorila se jedno. Nisam. Isto žene, soli ga malo, soli. Nije puno sam. Tako. Tu sad čekam 10 minuta. Pa ja sad ispijem 10 minuta da sam... Da sam rejerno na menje uključila pa i pojesti, a metla mogu i rejerni da se leti ljepše i tako. Pečenje zaleo. Sad rejerno. Ja. Evo rejerno je zagrijana na 250, sad ćemo smoliti na 200. Dok porumeni, ali da je gotova, eto. Na 200 dok porumeni, onda na 250, jel? Nije, na 250 bila, sad sam smanjila. Pa ja, na 200 dok ne porumeni, pa ćeš opet na 250, jel? Ne, ja ću onda ću nastaviti. A 250 zagrijavala se, jel? Pa se peći na 200. Ja, na 200, 180. Koliko dugo ona se peći? Zavisi da struje, najviše 20 minuta. 20 minuta. Ma ja, da sam malo istišća, nima se šta ovdje puno. Dobro. Sad polova. Čekaj, je vrućo? Jest, vrela treba, jedno treba vrela, jedno hladno. Evo. Jest, evo. Sad polet. Sad nešto malo ostoji, možeš ih probat. Vidiš da malo crkući. Nabrikni. Kocijent ne vrete dok ne probate. Ja ću zaliti sve. Ja ću zaliti sve, evo. Popi. Sve zaliti.
Pa zato što je se malo više pekla, što je slabo struja. Pa ne popije. To miši, jer je se malo više pripekla struja, nije dobro bilo. Zato. Jer ti imaš ti šta završeno riječ. Ja, da kažem završeno riječ, da ne postavljaju. Neki budu ono deblje tijesto, ono, ima i to. Pa ima to, kako radiš, ovdje smo imali više ora. Ovo sad malo, ja, ovo sad malo Agda upitam. Ma ja dok je Agda, pa sad se... Sad rušiti, ono. Nije, nije dok se razabere, sad će, vidiš tijesto kako. Dok razabere ga Agda. Ja sam pomoći, će biti tijesto. Zato što se mora ovako uzeti rukom i sva usta tuniti. A ti smisli ovo da je šire, jel? Ono je boljalo da je bilo bilo. Nekako, mam je ovo, da mam. A ja ne bolje, sad ću sam. Neki su malo veće, neki je manje. Ovo sam ja prije gulio, ono. Da treba potrebno ja, okolo, ja. Turi to na potovo usta. A sve se mora peći da bi nešto ispalo na kraju. Struja je nešto slava bila, pa je zafrkalo. Imao kad je struja ispeće. Sve što slika to već se snima, znači, druga vrsta ružica ili germuša. Ili treće, kako no treći? Nismo da se. Zed je govorio na... Ima nešto, neki hrvatski naziv. Sad ću vidjeti. Nema veze to. E, vidiš ti sad, ovo treba bigluška nuž. Germuška. Tako, a sad možeš prija rukama ono se razvijelo. Požić, požić neko zove. Požić. E, požić. Pa slično je požić. Jes, moguće Ružite, da to. Požić. No, ne moguće, lično požić. Eto. Evo, mi ćemo kada germuše, dobro, germa je se germu. Eto. Pa bez germe i ne mogu, kecivo ne ide u njega. Ružica znova djeca. Lako, ne maj. Eto, to je tu iz naše odale kuhinje. Nije velika tevsija, ali eto, dosta. Halal bilo. Halal bilo ko pojedi. Rekli smo, potkrižu ćeva. Potkrižu ćeva. Eto. Ili halvan pitu nekad. Ne, to smo već likali. Čekamo da nam se to nađe. Ali da pravi se. Pošto se to sprema samo za specijalne prilike. A nije, nek više je to malo trebalo jedan dan s njim pogaču pa da ostoji. Probat Marka jedna. Pogaču kukuruzu, ne znam kako napraviti. Bilo bi jeftino Marka ovo jedna, da. Hajde, njemu je sve za prodat, malo i počastit. Ja sam ekonomista. Ujrom koće. Mora doći, uživo da pojedu. Da pojedu, da puno, ne. Da učimo sad da mi poštom šaljemo. Upakovać to. Vakumirat imamo. Ko je badan, mora se najisto da vidimo. Halal bilo, ja, počastit, nemoj se. Najisto. Pa kaže se počastit. 6, 9, 12, 15, 18. Pomoglo bi se fino na tepsi uzeti. Ovo malo trebalo je sve biti veći. A skupo, znači, Marka može. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 23, 53, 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 I ovam, gledaš na pokud 20 maraka, 30 maraka bi nam ostalo. Eto. Ja sam pogodio, aj šta si ti zaključio. To bilo to. Ružice su gotove. Ja, neki još malo se natopi, sve što više stoje u Agdi, sve su bolji. Eto, hajde. Doj.